Evo ovako, meni je ekipa odšla na godišnje odmore, pa sam ja ostao sam da ovo odsviram. Ali tu imam ovaj ritam sekciju svoju. Pa ćemo sad odsvirati jednu kompoziciju. Katarza, prva liga. U stola tri noge, bez jednog čava, sjele su u pedo ponoć, da prizivaju. Prizivaju duhove. U tren se pretvoju hiljadu noći dana i odgovora jer za ljubav treba ima dušu. Jer za ljubav treba ima dušu. Challenge muzički, a ja challengeujem Tibora Tišmu i grupu Aleksandrija da otpjevaju pjesmu Od lake, brko brkane, moj omiljeni krkane. Ćao!